Najstarije selo u opštini Leposavić, selo Borčane, udaljeno oko 20 km od mesne zajednice Sočanica. Borčane je nekada brojilo 240 kuća i oko 1400 stanovnika, danas svega 7 kuća i 23 stanovnika. Živojin Ilić jedan je od meštana sela Borčane. Zatičemo ga u poslu, ali izdvojio je nekoliko minuta za razgovor sa našom ekipom. Kako i sam kaže, željan je razgovora. Keti se pominju da su ovde živeli i da je tu bilo najstarije selo u ovom kraju. Veliko selo, najveće selo u Mitrovačkom srezu. Bilo je 240 kuća, a prosek bio negde 7-8 stanovnika u kući. Sve je bilo preko 10-15, ali negde prosek se vata od 7 do 8 stanovnika, tu ću malo slagati. To je bilo veliko selo. Znači, 200 kuća, da, preko 1400 stanovnika, 500 bilo stanovnika, 70. godine. Je tada bilo toliko veliko naselje, bilo veliko selo. Pa zato bilo i bogato, i malo i stoke, malo sve se živo ovo polje, što vidite, ovde se radilo, oralo, sejalo, i malo i žito, i malo sve. Radio narod. Boga mi dosta je tada bilo i teško, nije malo mašina, pa sve se ručno radilo, malo poteže. Ali i malo dosta naroda. Bilo lepo. Mali smo staru školu gore, to je bilo malo đaka, malo tesno, dve učionice za učenice, u tri smene se išlo. A, bilo preko 200 učenika. Pa posle 71. godine napraviše novu školu dole, tu posle bilo dobro. Ali poče narod naglo da se od 70. godine rasipuje i ode, što bi se reklo neka, i uvek i danas, trbuhom za kruhom. Do pre 20 godina živeo je i radio u Kragujevcu, centralnoj Srbiji. Zatim se vratio svom ognjištu i svom kraju, Borčanima, na Kosovu i Metohiji. Ja sam voleo da se vratim dete ovde. Mene ovde, ja sam tu rođen, tu sam odrasao i školu sam išao da ovde u Sočanicu učio peške na više niži, noćevali smo dole i tako da voleo sam ovde da se vratim i vratio sam se. A sinovi mi imam kuću u Kragujevcu, ja da sam tamo bio, pa dva mi u Kragujevcu, jedan mi je ovde došao pre 10 godina i tu je još, pa nikako da ga teram da se vrati nazad. Bavi se stočarstvom, uzgaja 8 krava i 40 brava ovaca. Bavi se i poljoprivredom, uzgaja maline. Nažalost, nedavno mu je preminula supruga, sa kojom je, kako kaže, delio i dobro i zlo. Težak je život bez nje. Mnogo teži. Nažalost, pre jedno 4 dana mi je baba preminula, pa sam ostao sad sam malo poteže. Nije malo poteže, nego mnogo teško. Na pitanje kakva je perspektiva ovog sela, Borčanin Živojin Žika Ilić kaže da bi se uz pomoć lokalne samouprave opštine Leposavić mnogi mladi vratili na selo i oživeli ga. Ilići, Petrovići, Dimitrijevići, Janićijevići, Vasiljevići, Stevići, dosta prezimena i dobrih ljudi koji potiču iz ovog sela, Borčane, a Žika je jedan od njih.